Veliki pozdrav i dobrodošli na moj kanal Just with Slađano. Sladoled, torta sa malinama, keksom i šlagom. Malo sastojaka, vrlo jednostavno, zbućkate sve u jednu činiju i dobijete ovako divnu poslasticu koju naravno kad ohladite malo ovako izgleda. Pa šta čekamo? Hajde da napravimo. Sam početak, od litre mleka odvadila sam 2 deci koje će mi biti potrebno da namestim smesu sa pudingom. Ostatak mleka stavljam da zavri. U ovu smesu stavit ću 2 deci hladnog mleka i 3 pudinga. Sad što se tiče pudinga, ja sam ovdje našla puding, uspjela sam da nađem neki puding s limunom. Vi ako nemate takav, bit će sasvim ok da to bude i puding od vanile. U tu smesu dodat ću 6 kašika šećera, 2 vanil šećera i dobro ću promešati. Potrebno je da sačekam da mi mlijeko zavri i onda da fino skuvam ovaj puding i stavljam ostale sastojke. I evo, mlijeko je zavrilo, ja sam ga sad smanjila i smesu sa pudingom lagano ću ubaciti unutra i skuvati. Evo, ovako izgleda. I sada smesu isključite. I odmah u ovako vruću smesu dodaje se 200 g putera. I puštamo ga da se otopi dok je sve toplo, naravno uz mešanje. Puter se otopio i sada u ovom trenutku dodajem 150 g kisele pavlake. Znači da nam bude bogata osnovna smesa, slatko kiselkasta, tako da. I naravno opet dobro promešamo. Sada kad ste dobro promešali, znači kad smo stavili i puter i pavlaku, ostavit ću joj jedno 15 minuta da se skroz ohladi ili bar delimično i onda ćemo nastaviti dalje. I sad kreće onaj najlepši deo. U prohlađenu smesu, znači nije skroz hladna nego je mlaka, dodajem 300 g smrznutih malina. Ako više volite višnje ili ako više volite jagode, zavisi koja je sezona, to stavite. Sad možete tu dodati još kombinaciju nekog voća, ali ja ću se zadržati ipak samo na malinama. I ja ću ovdje obogatiti ukus sa 150 g mlevenih oraha. Mogu biti i seckani, ja sam se odlučila za mlevene. Dobro promešamo i to je sve. Znači to nam je osnova fila. I naravno ko nema u glavi ima u nogama ili u rukama. Umalo da zaboravim 200 g seckanog keksa. Jel vidite, stoji mi pred očima i ladno nisam ga registrovala. Misli su mi otišli, ko zna o čemu razmišljam. Znači, vidim da mi nešto još fali, a to će biti da su keksi. Ne zamerite.
Evo, smesu sada ostavimo ovako sa strane i pripremamo tepsiju. Evo ovako. Sljedeća matematika. Ovako sam vam namestila da bolje vidite. Ovo je tepsija 25 puta 25 cm. Na nju je poređan keks, otprilike oko 200 grama celog keksa. Keks naravno može biti po vašem izboru. Može biti, ne mora biti ova podloga, možete i bez nje, ali onda trebate da imate na umu da će se teže seći. Ovako će ipak biti neka forma, taj keks će joj dati čvrstinu i malo ću pomočiti ovaj keks sa mlekom. Ako nemate ovakav ring, može to biti neka dublja tepsija. Znači samo ćemo ga pokvasiti. I dalje. I tako nakvašen keks, sada ova smesa od svega i svačega treba da se izruči. Sad bit će problem kako je nju izručiti celu. Morat ću prvo ovako, pa ću kasnije, pošto mi je dosta teško, ne mogu da držim. Opa, u sve ćoškove tepsije treba da vam uđe ova krema. Sad polako. Pogurajte do ivica. Treba malo vremena, ali on će se lepo, naravno špatula. Smesu sada nosim u frižider da se malo stegne, bar jedno pola sata, i onda ću odozgo staviti šlag. I naravno, zaboravite na nju, ostavite cijele noći u frižideru, jer ovakve kremaste sladole torte bukvalno moraju da prespavaju noć u frižideru. Posljednji deo je naravno šlag. Ja ovdje imam 3 umućena šlaga, može to biti i slatka pavlaka, i rasporedim preko ove smese sa voćem i keksom. To bi bilo to. Obrisat ćete samo još ove ivice sa ubrusom i ostavit ćete tortu preko noći da odstoji, i sutradan možete da je ukrašavate sa voćem, sa orasima, s bilo čim. Sečete vaše omiljene štanglice, kocke, kako god, ali pre toga mora da odstoji. Kolač je ohlađen i spreman da se proba. Ako ste ljubitelji ovako divne poslastice, ljudi moji, ovo je predivno. Znači, ovo je kremasto, baš poput sladoleda. Ima onako finu, slatku, kiselkastu strukturu. Začas ćete je napraviti, začas ćete je pojesti, uživat ćete se i nadam se da ćete me se setiti. Ukoliko niste, zapratite moj kanal, podelite ovaj recept sa vašim prijateljima
Ja ću se truditi da opravdam vaše poverenje i vidimo se sa sledećim novim receptom.